Udahni duboko. Izdahni polako. I zamisli da tu u ovom trenutku neko grli onako iskreno, jako i iz srca. Kakav je osjećaj? Mir, olakšanje, ljubav. To je moć jednog zagrljaja. Zagrljaj je nešto što ne možeš da kupiš. Ne možeš da lažiraš. On ili je iskren ili ga nema. Jer u jednom zagrljaju stane sve ono što reči ne znaju da kažu. Zagrljaj ti kaže, nisi sam. Kaže ti, možeš da pustiš svoj teret i ja ću ga nositi sa sobom. Kaže ti, vrediš, važan si, voljen si. Sećaš li se trenutaka kada si bio slomljen, a onda te je neko zagrlio? Bez pitanja, bez objašnjenja. I odjednom si mogao da dišeš lakše, kao da je pola bola nestalo. To je snaga zagrljaja. On ne rešava problem, ali leči srce. Zagrljaj povezuje dve duše. Kad nekoga zagrliš, tvoje srce i njegovo srce na trenutak kucaju u istom ritmu. U tom ritmu nema laži, nema maske, nema zidova, samo istina. A istina je da svako od nas treba ljubav. I nije važno koliko si jak, koliko se praviš čvrst, zagrljaj ti uvek treba. Jer u tom trenutku ponovo postaješ dete koje veruje da je sve moguće. Ponovo postaješ čovek koji zna da nije sam u ovom svetu. Možda ne možeš svima rešiti probleme. Možda ne znaš prave reči, ali možeš da zagrliš. I taj zagrljaj nekome može biti lek, svetlost, spas. Bog nam je dao ruke da se branimo, da gradimo, ali i da grlimo. I ponekad upravo kroz tvoj zagrljaj Bog nekome pošalje poruku. Tu sam, volim te, izdržat ćeš. Zato ne uskraćuj zagrljaje. Ne čekaj posebne prilike. Nekome koga voliš treba tvoj zagrljaj upravo danas. Nekome ko ćuti i bori se u sebi, tvoj zagrljaj može biti snaga da izdrži. Zagrljaj ne košta ništa, a znači sve. Zato grli iskreno, grli često, grli bez reči. Jer možda baš tvoj zagrljaj nekome postane lek koji mu je najviše trebao.